veče. Ovo je TV Slagalica i pratite četvrtfinale 159. ciklusa. Večeras je odlučujući susret za naše četvrtfinaliste, dakle znaćemo ko ide u polufinale. Za to mesto se bore Ivan Radojević večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Jeste spremni? Spreman. Znači, ulazite malo rasterećenije ili ne? Naravno, šta bude biće. Protivnik je fenomenalan. Kolo sreće se okreće, pa ćemo videti. Mnogo sreće večeras, Ivane. Vuk Ristović večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobroveče, Vuče. Jeste vi spremni za večeras? Spreman sam, eto. Juče je bila fantastična borba, opet razlika postoji. Samo malo budem brži, ko zna, zna. Valjda će nešto biti. Vidjet ćemo. Mnogo sreće. Eto, čuli ste naše četvrtfinaliste, oni su potpuno spremni i zato odmah krećemo sa prvom igrom, a to je slagalica. Znate, već ovde treba sastaviti što dužu reč od slova koja je sada u ovom momentu bira Ivan. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Evo ih. AJB, IMP, stop, stop, stop. RT, stop, stop, stop. EHO, vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo što su uradili naši četvrtfinalisti. Ivane, imate reč od... 9 slova. 9, a vi? Od 7 slova. Dobro, da vas čuvamo, Ivane. Prebijati. Prebijati, 9 slova. Mi, nažalost, ne možemo da prihvatimo vašu reč, nemate 2 i u ponudi slova. Vuče, da vas čujemo. Moja reč je probati. Probati, 7 slova, a naša reč ima 11 slova i to je reč Petrohemija. Idemo mi odmah na drugi deo igre, sada bira Vuk, izvolite. Ok, stop, stop. Stop. Enja. Stop. B-O. Stop. Ž-E. Stop, stop, stop. S-P. Stop. A-R. Stop. L-O. Vreme. Nemamo više vremena, imate reč od... Ok, imam reč od 9 slova. Lepo, Ivane. 11. Izvolite. Raspoloženje. A vaša? Prolaženje. Ivane, ovo je bila i naša reč, vama sledi i poeni i dodatni poeni, odlično. A sa slova idemo sada na brojeve, dakle ovo je druga igra za večeras, birate vi. Hvala, stop, stop, stop. 938 tražimo, možete koristiti brojeve 9, 6, 1, 7, 10 i 25. Vreme. Thank you.
Vrijeme nam je isteklo. Koji je vaš rezultat, Ivane? 950. A vaš? 944. Izvolite, Vuče. Evo ovako. Otvorena zagrada, 7 puta, otvorena zagrada, 9 plus 1, zatvorena zagrada, plus 25, zatvorena zagrada, puta 10, minus 6. Da vidimo. To je to za vas 10 poena. Ovo izgleda nije bilo lako. Naš kompjuter je uspio da dođe, evo kako, do tačnog broja. U zagradi 25 puta, u zagradi 6 manje 1, zatvorena zagrada, plus 9, zatvorena druga zagrada i puta 7. Da vidimo, će pasti neki sad lakši broj. Vuče, vi ste zaduženi za to, izvolite. Stop. Stop. 539. Stop. Možete koristiti brojeve 5, 2, 2, 5, 10 i 50. Vreme. Vrijeme nam je isteklo. Tačan broj, tačan broj, tako? Da. 540. Dobro. Evo ovako, znači otvorena zagrada, 50 plus 2 plus 2, zatvorena zagrada, puta 10, minus 5 podeljeno sa 5. Dobro, da vidimo. Vama 10 poena svakako. Naš kompjuter je računao isto kao i vi, Vuče. Evo igre korak po korak, dakle 7 koraka pred nama, pre svega pred našim takmičarima. Oni će im pomoći u osvajanju poena. Prvi je za vas sada. Koren je više naših imena i prezimena. Drag. Ne. Drag. Šta vi kažete? Ajde proba, mir. Ne, ajmo dalje. Ima veze sa zvonom. Izvolite. Car. Ne. Možda brod. Ne, ajmo dalje. Ima je knjige Isidore Bjelice. Ivane. Dalje. Šta kaže Vuk? I ja dalje. Evo četvrtog. Ponekad ga nema. Mir. Ne. Dalje, dalje. Naredni je. Ima svoju slamku. Spas. Spas. 13 poena za vas, Ivane. Poslednja dva glase. Može da bude u poslednji čas. Koren je reči spasenje i ima isto značenje. Evo objašnjenje. Prvi korak, imena Spaso ili Spasenije, odnosno prezimena Spasić ili Spasojević. Drugi korak, američka TV serija Zvono kao spas. A sada se selimo u drugi ugao našeg studija. Prvi korak za vas glasi Vuče. Može imati veze s telefonom. Izvolite. Pa je recimo broj. Nije. Lady Gaga. Ne, ajmo dalje. Može biti uz miša. Izvolite. Dalje. Ivane. Klik. Ne, treći korak je. Ima veze s olovom. Možda kabel. Ne. Vojnik. Ne, naredni korak. Može se odnositi na oči ili obrve. Izvolite. Ne znam. Ivane. Crtanje. Ne. Evo sledećeg. Grafitna ima svoju skalu tvrdoće. Aha, olovka. Olovka, tako je. 12 poena za vas. Vuče, poslednja dva glase. Može da piše srcem. Hemijska takođe služi za pisanje. Evo objašnjenje. Prvi korak, olovka za mobilni telefon ili smartfon. Drugi korak, mišolovka. Treći korak, naziv olovka nastao je prema tradicionalnoj mešavini olova s cinkom, koja se nekada koristila za pisanje. Šesti korak, poznata dečija knjiga Olovka piše srcem, autora Budimira Nešića i Vanje Rupnik Račić. Vrijeme je za skočku u večerašnjoj slagalici, a počinjete vi, Ivane. Hvala, skočku, skočku, tref, tref. Da vidimo. Tri pogođene, ni jedan na mestu, odlično. Tref, tref, skočku, pik. Da vidimo.
Ti pogođeni jedan nije na mestu? Tref, tref, herc, skočko. Dva pogođena? Pik, tref, skočko, kara. Tri pogođena? Pik, tref, skočko, zvezda. Tri pogođena? Pik, tref, skočko, pik. Ne, šta vi kažete? Pik, tref, skočko, skočko. Pik, tref, skočko, skočko. To je to, poeni za vas, vuče odlično. I odmah idemo na vaš deo igre, izvolite. Srce, srce, zvezda, zvezda. Da vidim. Vaša standardna kombinacija, ali nijedan pogodak. Da. Karo, karo, pik, pik. Dva pogođena nisu na mestu. Pik, pik, tref, tref. Da vidimo. Dva pogođena na mestu. Pik, pik, skočko, skočko. Dva pogođena, jedan nije na mestu. Ok, znači to je pik, skočko, tref, karo. Nađi ti mesta. Dobro, sad ću. Pa ajde, pik, skočko, karo, tref. Ne, nažalost, probajte vi. Skočko, pik, tref, karo. Da li je ovo naša kombinacija? Jeste, poeni sada vama, Ivane. Malo po malo dođe smo mi do spojnica večeras, a u spojnicama večeras prvo sport. Za vas je to pitanje, odnosno zadatak, Ivane, vi treba da spojite aktuelne olimpijske šampione po atletskim disciplinama. Krećemo, Miltijadi Stentoglu. Bacanje koplja. Jakob Ingebrigtsen. Bacanje koplja. Armand Duplantis. Skok u dalj. Eliud Kipchoge. Maraton. Joshua Cheptegei. 5000 metara. Niraj Chopra. Bacanje koplja. Marcel Jacobs. Bacanje kugle. Andre de Grasse. Bacanje kugle. Pedro Pichardo. Skok u dalj. I Ryan Krauser. Bacanje kugle. Dobro. Koliko se sećamo, ovo je vama išlo dobro. Pa znam, znam solidno, da. Ajde da vidimo. Miltijadi Stentoglu. Mislim da je skok u dalj. Jakob Ingebrigtsen. 1500 metara. Armand Duplantis. Skok s motkom. Marcel Jacobs. Evo sad moram malo razmisliti. Ajde, 200 metara. Da vidim. Nije. Andre de Grasse. Onda je Andre de Grasse 200 metara, dobro. I Pedro Pichardo. Troskok. Troskok. Dobro. Jedna nerešena spojnica, Marcel Jacobs, 100 metara. E sad vamo malo geografije. Znam ja geografiju lepo. E, onda je ovo pravo pitanje za vas. Znači, vi treba da spojite gradove koji se završavaju na or i njihove države, Vuče. Okej, može, može. Krećemo, Maribor. Maribor, Slovenija. Lahor. Pakistan. Mislim da se kaže Lahor, ali ne. Bangalor. Indija. Bangor. Ujedinjeno kraljevstvo. Salvador. Brazil. Samobor. Hrvatska. Sombor. Srbija. Ulan Bator. Mongolija. Kotor. Crna Gora. I Prijedor. Bosna i Hercegovina. Svaka čast. I evo nas kod ko zna zna, 10 pitanja pred nama, prvo glasi. U kojoj državi se nalazi čuveni praistorijski spomenik Stonehenge? Izvolite. U Velikoj Britaniji. Da, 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 jasno. Poeni za vas. Koji se svetac i pustinjak iz 11. veka kod nas slavi 1. novembra, a manastir mu je podignut blizu Vranja? Šta kaže Ivan? Prohor Pčinjski. Tačno, ajmo dalje. Koja karta može zameniti bilo koju drugu kartu iz špila u nekim igrama i ima izgled dvorske lude?
Izvolite. Joker. Tako je, Vuče. Idemo na sledeće pitanje. Koje latinska rečno slovo i za knjige štampane u najranije doba štamparstva pre 1500. godine? Tačan odgovor je Inkunabule. Ajmo na petu. Koji je naš glumac u šali rekao da ga zbog uloge u filmu i seriji Vikend sa Ćaletom na ulici zovu Bata Konj? Tačan odgovor je Bane Vidaković. Evo naredno pitanje. Koja se savezna država Sjedinjenih Američkih Država nalazi i u imenima dveju meksičkih uz odrednice Donja i Južna Donja? Izvolite. Kalifornija. Tako je, Vuče. Ajmo dalje. Tesla je jedinica za gustinu magnetnog fluksa, a koja se jedinica za sam magnetni fluks obeležava sa WB? Izvolite. Weber. Tako je. Osmo pitanje glasi. Kako se jednom rečju na slovo i zove japanska umetnost uređivanja cveća? Izvolite. Ikebana. Tako je, poen i za vas. Deveto pitanje glasi. Koji se američki rock band s hitovima No One Knows i Go With The Flow često navodi pod skraćenicom koca? Šta kaže Ivan? Queens of the Stone Age. Tako je, i evo poslednje pitanje ove igre. S koliko metara udaljenosti se izvodi kazneni udarac u rukometu? Šta kaže Vuk? Valjda 7 metara. 7 metara, tačno. Još uvek su sve opcije otvorene, ne možemo sa sigurnošću reći ko ide dalje dok ne odigramo asocijacije. Idemo na prvo polje. A4. A4. Mili. Pod A gram. Ne. Ajde, A3. A3. Kilo. Metar. Metar, konačno. Dužina. Nije, ajmo dalje. B4. B4. Čaj. Konačno Newton. Ne. B3. B3. Tepih. Dalje. Ko je vaše? B2. Odbojka. Dalje. Ok, V3. V3. Javna. Pod B je servis. Servis, metar, servis. Pod V možda kuće. Nije. Ivane. V4. V4, galicizam. Konačno parking. Tako je, bravo Ivane. Kolona V garaža, kolona G mesto. Da objasnimo kolonu G domaći horror film Sveto mesto i dođu smo do konačnog. Uređaj parking metar, parking servis, parking u garaži i parking mesto. Dva poena razlike, igramo poslednju asocijaciju Vuče. Ajmo, V3. V3, efikasnost. Na, dalje. Ko je vaš? V4. V4, napitak. Dalje. V2. V2, vetar. Možda energija. Energija, konačno. Struja. Nije, ajmo dalje. A4. A4, vrsta. Dalje. Ko je vaše? A3. Etimologija? Ovo je reč. Nije. B4. B4. Dan. Pod A poreklo. Poreklo. Poreklo je... Konačno izvor. Tako je. Bravo. Kolona B vest, kolona G reka, konačno izvor. Da objasnimo kolonu A namirnice biljnog, odnosno životinskog porekla. O poreklu vrste je čuveno delo Charlesa Darwina. Kolona B avaz je turcizam za vest, izraz vest dana i konačno izvor i poreklo mogu da budu sinonimi. Izvor vesti, izvor energije, izvor reke. Sada već znamo ko ide u polufinale, ali hajde da zajedno pogledamo rezultat. U polufinale ide Ivan, on je osvojio 265 poena, Vuk je osvojio 246 poena. Kakva je emisija? Obojica ste bili odlični, čestitke vama na plasmanu. Hvala. U polufinale. Pa, da budem iskren, ništa manje nisam očekivao, veoma sam zadovoljan protiv ovakvog protivnika. Šta više, mislim da možda čak ni protivnik nije, nismo pokazali maksimum. Tako da... Čuvate ga za polufinale? Maksimum. Ah, da. Odmorite se vi do polufinala, vidimo se. Vuče, bili ste odlični. Dakle, do poslednje igre nismo mogli da znamo ko će ići u polufinale, ali eto, Ivan je rešio asocijaciju, plasirao se dalje, ali vi ste bili odlični. Kao prvo, da čestitam takmičaru, vrhunski takmičar, vrhunska partija, zaista, kao i ona prošla do duše. Onda želeo bih da pozdravim porodicu, prijatelje i poseban pozdrav za moju devojku Michelle.
Eto, dok se Pariz ne istopi u Seni. Rekla mi je da ovo kažem. Onda, eto, zapratite moj YouTube kanal Psihovuk put oko sveta. I to je to. Pozdrav. Pa nije to to. A poklon? A da, zahvaljujem se, da. A da vam kažem koji je poklon, ne vidite ispred, ne vidimo da, pošto je ovdje naslov. Dakle, ovo su Prometejeva izdanja, Petar I kralj oslobodilac, Aleksandar I viteški kralj. Možda poklonite devojci? Vrhunski, ma ne, to ću ja stricu mom, on obožava istoriju, tako da, stric moj to. Devojci put u Pariz, za stricu knjige. Tako nešto. Tako nešto, dobro. Hvala vam što ste bili deo ovog ciklusa, vidimo se u nekom narednom, može? Ok, naravno. Poštovani gledalci, hvala što ste nas gledali večeras. Nastavite da pratite 159. ciklus. Vidimo se!